Dame i gospodo, dobrodošli u podcast Teška priča. Zašto teška priča? Ne zato što ćemo se baviti takvim vrstama priče, već upravo suprotno. To je pre svega zbog vizuelnog izgleda kolege mog i mene, što bi rekli Italijani, che bella figura. Spremili smo vam ne jednog, nego dva gosta, i to je izuzetno zanimljiva, nekadašnje fudbalere Crvene zvezde i Partizana, ali i mnogih, mnogih klubova. Dejan Ilić, pošto je stariji nekoliko meseci, nekadašnji fudbaler Crvene zvezde, Nenad Mirosavljević, nekadašnji fudbaler Partizana, a opet ponovio mnogo klubova, i sportski direktor si bio Čukaričkog, eto da kažemo i to. Dobrodošli pre svega. Hvala. Hvala, bolje vas našli. Stariji gospodine, kako ste? Pa nije loše, još kad ovde pored tebe, meni uvek bude prijatno. Tako ja tako? Da, eto, baš mi drago. U ovom društvu sam sjajan. Sjajan. Za početak. Šone? Odlično. Sve u redu. Odlično. Sve u redu. Super, sve. Dobro, da krenemo najpre naravno fudbalskim pričama. Krenut ćemo nečime što je nama sad, eto da kažemo, najaktuelnije, a je nekako dolazi samo po sebi, pa moramo da postavimo pitanje kakva su očekivanja za Srbiju na evropskom prvenstvu. Eto, ko će prvi, pa neki. Evo, ja ću mlađi. Mlađi. Da ću ja. Pa, generalno, jako i svi Srbi, uvek se nadam da će to da ide negde do kraja sad. Što nekad nemamo sreće ili možda nešto nam malo fali da bi išli negde do tog kraja. Nadam se da će to biti. Mislim da, evo i na čelu sa selektorom i ova ekipa je neko vreme bili smo u boljoj formi možda prošle godine, ali mislim da imamo neki kvalitet da sad napravimo taj, što bi rekli, korak dalje. Sad, moje želje i očekivanja su da to bude, kako bi se reklo, da ne bude nešto tesno, nego da na vreme to, ako možemo već, što bi se reklo, u početku rešimo. E sad, šta će biti, kažem ja, koji svi Srbi uvek imaju maksimalno očekivanja i želim im svu sreću. Sad, vidjet ćemo šta će biti. Pa dobro, baš ne znam koliko će nam biti u početku, pošto idemo da glezeš one. Upravo zato i kažem. Ja se slažem, očekivanja uvek najviše. Znači, uvek. Da. Najviše očekujemo kao navijači verni, šta možemo očekujemo, finale, da osvojimo. Međutim, šalu na stranu, mislim da imamo jako dobru reprezentaciju, imamo dobre igrače koji igraju u velikim klubama, kao i do sada. Međutim, uvek je taj neki rezultat izostajao iz nekog razloga. Kao što je Ilke rekao, očekujemo opet neki iskorak u odnosu na neke prethodna takmičenja veća, i sve što bude preko toga opet biće uspeh za nas. Kažeš, činjenica je da je uspeh i što smo otišli tamo. Tako je. Dobro, nemoj sad da se pravimo backup od nea. Nije backup, ali je činjenica da nismo bili tamo. Držimo se činjenica. Rekao si nešto nam fali, ali šta to nama stalno fali nešto? Mislim, ne stalno, ali često. Šta nam to fali? E pa sad možda kad bi znao, možda bi ja bio selektor, pa bi ja to rešio onako kako treba. Možda da zovemo nekog psihijatra da objasnimo. Pa ne znam da li je baš to. Okej, imamo kvalitet, generalno, možda nam bajde. I možda fali još malo to kvaliteta, ali jednostavno tako je kako je. To je ono najbolje što imamo. Bar ja to često kažem i baš i kad pričamo i generalno uvek. Sada sam ja selektor, on, ti, bilo ko, od tih 25, ja bi opet uzo 20, jer nemamo boljih. Sad možda se razlikujemo u 3, 5, ne možemo u 15 nikako. Da, jer je činjenica da to može. On ne može, bude selektor, nema licencu. Nema licencu. A za razliku tebe, ti možeš Ja samo moram nešto kažem. Ja često kad oni što kažu ja nemam licencu, ja kažem ja i ne mogu da budem trener. Jer sam prekvalifikovan, mislim da znam i više, da i više nego što današnji ne, tako je i onda... Današnji naročit. Dobro, malo te gađa ovde. Nema veze. Nisam mislio na njega. Nisam čuo baš najbolje. Nisam mislio na njega. Krči nešto. Krči. Da, nešto je... očigledno da još uvek nismo provalili, nismo shvatili to nešto što nam fali, jer... Imamo fenomenalne igrače koji igraju u najvećim klubovima, evropskim i svetskim, a nikad nismo uspeli da napravimo neki rezultat od, eto, od 91. godine, ako uzmem kad smo bili još u stara Jugoslavija, ono četvrtfinale sa Argentinom.
da kažem da je to nešto da. Najveće što smo napravili, a ovaj, i nesrećno nismo prošli dalje. Da. A od tada, samo ovo kad pogledamo koliko igrača smo imali, u kakvim klubovima, pa ja ne znam da li neka, ajde da kažemo, manja zemlja, to sigurno nema, ne postoji manja zemlja koja ima bolje da, jasno, futbalere u većim možda klubovima. Možda malo sad Hrvatska u posljednje vreme. Okay. Da, ajde da kažem. Da, ali to je opet, da kažem, opet je to sa ovog našeg podneblja. Da. I nismo, sad nismo uopšte, pitao si šta je to što nam fali. Očigledno da ne uspevamo da pronađemo to što nam fali da bi ovaj napravili taj iskorak neki, da bi napravili taj rezultat koji svi željno očekujemo. A je Nemanja, dišeš li? Dišem. Pa pojaviš. Uživam. Zadovoljstvo je slušati vas. Slobodno se obrati. A je falilo tih igrača u velikim klubovima u posljednje vreme? Neko deluje da je samo bio Vlahović, Kostić, njegovicu u Ventusu, sad imamo Đorđe Petrović, ali nekako je falilo. Ranije čini se da je bilo više da dolazi iz Chelsea. Iz... Pa okej. Tih mlađih igrača, da kažemo da, pre toga smo imali Tadića koji je kapiten Ajaksa, imali smo i po engleskoj igrači, imali smo Vidića, imali smo i Matića i Ivanovića i u najvećim klubovima smo imali, tako da sad možda, ali i dalje mislim da imamo kvalitet, da imamo ozbiljan kvalitet, ali opet nemamo to nešto, a ne znamo šta je. Ja se potpuno slažem da smo ranije, kažem često tako kad pričam s društvom i komentarišem, da smo ranije imali, sad ih još one i rekao, otprilike neke od njih, ali je činjenica da je ranije bilo iz, kako bih rekao, klubova na top nivou, bilo je više igrača koji su igrali u odnosu na današnje vreme. E sad, zašto je to tako, tako je, kako je, opet kažem, nemamo bolje i ti momci koji igraju sigurno, često se priča kako god koji rezultat, da li su to kvalifikacije ili su neka prvenstva, pa kaže da li oni hoće, neće, da li su zainteresovani, nisu zainteresovani, pa mi to možemo da kažemo iz našeg ugla da ne postoji neko ko igra bilo šta, pa ja prvi hoću da pobedim, ja prvi hoću da osvojim i svetsko i evropsko, tako i ti momci koji su tamo, pa sigurno da daju sve od sebe da bi osvojili. E sad nekad, jednostavno, da li je neko kvalitetniji, da li se nešto ne poklopi i jednostavno ne možemo da pričamo o tome da sad neko neće. A to se apsolutno slažem da smo ranije imali veći broj igrača koji su igrali u top klubovima u odnosu na danas, što nekada ne mora da znači za rezultat. Da recimo sad možda ne postignemo bolji rezultat nego tada. A što se tiče selektora, u koju grupu vi spadate? Jer mislite da je uspeh samo odlazak na dva velike takmičenja ili ste u onoj drugoj grupi koja traži nešto uvek? Ako uzmemo da smo posljednji put na evropskom prvenstvu bili 2000-te, pre 20 i nešto godina, moramo da smatramo za uspeh samo odlazak. Ali opet kažem, mi kao narod Srbi nećemo se zadovoljiti samo sa tim odlaskom i uvek ćemo očekivati više. Tako da, još jednom kažem, kad smo posljednji put bili pred 20 kusur godina, nismo izašli, znači moramo da smatramo ovo za uspjeh, definitivno. Da, slažem se. Sve što kažeš one, da je uspjeh, jeste, ali naravno sad kad smo već tu, ako smo došli do nečega, zašto, zbog čega ne bi išli da probamo što dalje? Pa sad, a to je sigurno. To je to. To je sigurno da će da pokušamo. Ali mislim da opet se vraća, treba biti realan. Mi kažem, uvek imamo veliko čemu, u bilo čemu, ne samo u sportu, kako god. Ali nekad treba biti realan i da nekad sagledamo realne stvari. Ne pobeđuje uvek najbolji, ne pobeđuje uvek najkvalitetniji, nekad i zato i fudbal možda nekad interesantniji od drugih sportova, gde ekipa koja nešto je slabije kvaliteta, pa se tako namesti, pa prođe dalje. Tako da, eto, možemo da čekamo malo sreće pa da bude to... Pa seti, vratimo se u 2004. mislim, Grčka. Da li je neko očekivao od Grčke da će osvoji? Ma da će da dođe do četvrtfinala, na primjer. Tako je. Ali eto, Ray Hagel to spakovao. Tako je. Kako su ono, ne znam. Eto, ti kažeš neka realna, nerealna očekivanja, Dejane. Eto, ti si, na primjer, znao gde je tvoje mesto. Ti nisi bio majstor, ali realno si znao da, na primjer, malo secneš dole po skočnu zlobu, malo da uštineš, malo da...
Nema prolaska, protivnik nije mogao da prođe. Ne, ovaj, malo si tu pogrešio, ja sam bio majstor. Majstor u tome, anatomije, svoga, ljudsku anatomiju se proučio do... Sve, vidi, sve sam znao, ovaj, nije sad... Ajde, šta nije? Stvari, jeste, šta. Za mene je vrlo bitno, aj sad, kao da li u životu ili generalno tome ćemo se baviš, a posebno i u futbolu, da budeš vrlo ovaj, inteligentan, odnosno, što bi se rekao, futbalski inteligentan. Tako da, ovaj, nije ni sve u nekom majstor luku, a da li sam bio majstor, ja mislim da jesam, ali nisam bio, ovaj, kako bi ti rekao, nekad sam, ovaj, trebao sam više da majstorišem nego da ovaj, budem bolji za druge, bolji za sebe, a ovaj, manje za druge, ali ja sam obrnuto, ja sam više bio za ekipu nego za sebe, ali dobro, šta sam... Znači, on je bio timski. Je, tako nekako. Ja se slažeš nego što ne za to? Ma slažem se kako da, ne, slažem da, se. Da ne bi potrebio neku tešku reč, neku malo, ovaj, ajde, kao što je rekao Saša Ilić, jedini prljaviji igrač od Saše koji je bio da je bio, ali ja znam da se on vodio tim cilj opravdava sredstvo. Nije baš rekao tako, Saša je rekao barem meni... Pa ne, ja mislim na Ilkata da je on... Saša je rekao, nikad nisam igrao protiv odvratnijeg igrača, ali kažem... A dobro, ja nisam teo da kažem da upotrebim neku malo težu reč. Ne, ali dobro, to je pozitivno, to je afirmativno. To je ljubav. Ljubav. To je ljubav, ko malo ko zna kako je naš odnos. Ti si Sašu kad ga mlatniš, ti ga s ljubavlju mlatniš, to se videlo. Tako je. I on je ovaj... znaš što je bio najveći njihov problem, odnosno i njegov i... Pošto sticajem okolnosti... Misliš futbolera Partizana, to hoćeš. Pa dobro, ajde, može i tako. Sticajem okolnosti, mi smo dolazili tu jedan na drugog. I sad je, njihov je bio najveći problem kad pred utakmicu treba da dođu ili treba da se igra, oni već imaju tamo neki pritisak, da li je to stručni štab ili je nekoliko kluba, kako... E, nemojte da vas isprovocira... Mislići na mene, naravno. Zašto nemojte ovo, nemojte ono. Zašto su to tako? I oni su, pa ja ne znam. Ako možeš to da nam objasniš ovako? Evo, probat ću. Ne znam da li on zapisao u svesti. Ne, možda... probat ću, ali vidio. Oni su dolazili tako već spremni, zato li da uopšte nisu razmišljali šta bi možda nešto drugo trebalo pametnije da rade na terenu, već su dolazili sa nekom, kako bih rekao, osjećajem da nešto će da im se loše desi, ne zbog čega. I onda, bili su fokusirani na nešto drugo. Tako da se dešavalo često, mislim, nemojte sada mislite da je Sale bio nežan. Vole, on i da udari i da stisne i svašta je on radio, ali to se naročito sad kao... Naročito da stisne. Naročito da stisne. I to znam. I sad ima jedna samo interesantna situacija, pošto, apropo ove priče, Vlada Ivić, konkretno, bio je neki duel na nekih 25 metara, gde on ide ka našem golu i... Pominjam sad Dunju, pokojnog, naša druga, kaže, divan čovjek. I jednom neki start s leđa, gde je njega onako Bunja pravi faul, negde na 25-30 metara, a on dok pada dole i kotrlja se, on, sad da ne psujem, on meni pominje sve redom. Kotrljajući se. On pada i... To je kvalitet. I onda, pošto... Recimo, ja sam to uvek, kad je negde tu opasna situacija, ja sam uvek ispred lopte, ali ne može niko da odigra dok sudija ne kaže i on sad meni ustaje i ne znam šta sve ne pominje. I on kaže, dobro, smiri se, polako, nisam ja. Ma, ja kažem, polako, nisam, onda kad mu dođe, on kaže, izvini, on kaže, u dobro. Eto, opet kažem, ne znam zbog čega su mislili da sam uvek ja, ali eto. Da. Pa ne, zato što si verovatno bio, uvek si bio kod lopte, uvek si imao na pravom mestu. Percepciju je imao. Tako je, percepciju na pravom mestu, pravo vreme. Percepciju je imao dobro, bio ono ko Gandalf, ovde nećeš proći i onda malo ovo, ono. Ali ovaj, uglavnom, nikad nikog nije povredio. Tako je. Nikad posle njegovog dvoja je bio povređen, ali je svako kukajući izlazio ovaj, u slačionicu. Kuko sam i ja. Kao ono tesne cipele kada obučeš, ono, znaš. Kuko sam i ja. I ti si. Tad nije bilo vara, duši, onda. Tad nije bilo vara, inače bi ti ovo. Mada si dobio crvene. Pa, sudije su me inače volele baš zbog tih stvari. Da. I... Zbog kojih stvari? Pa, ne znam. Proučavanje anatomije. Da, ne, bilo je, inače, nismo imali baš mile i drage konverzacije u toku utakmice. Nikad, niti sam ja sa sudijama voleo, niti oni sa mnom, ali dobro. Ti nisi imao tih problema? Ne, nisam imao tih problema nikad. Nisi imao tih problema. Evo, ja se sećam, Boga mi, bilo je to, koliko to sad ima, Proletera i taj strašan triling
Šone Mirosavljević, Zvonimir Vukić i Vlada Ivić. To je strašno bilo. Pa to je bila 96. recimo. Sedma. Jel sedma, da. Da. Mislim da je, Vlada otišao 98. Nisam siguran, ali mislim da je... Znači, tako, 6-7 je bila. Sedma. Bil, strašan. Strašan triling je bio. E, to je interesantno, posle... posle Vlada otišao iz Partizana, Zvone je otišao isto... Ovaj, ja sam bio, mislim, u Smederu, da je to bila 2003. godina. I za reprezentaciju smo igrali prijateljsku utakmicu u Belfastu. I zajedno se sretnemo, Zvone, Vlada i ja, zajedno smo bili, ovaj, to je bila retkost, iskreno, iz jednog kluba, pogotovo malog kluba, kao što je Proleter bio. Da je, ali Proleter je stvarno dao ogroman broj igrača. Ogroman broj. Reprezentativac. Interesantno, iz te tvoje ekipe, na kraju ste svako u svoje vreme petorice, ja mislim u Partizanu, je li tako? I Branko Savić, i Mitko Stojanovski, da. Je li tako? Jeste. Da. Ja ću samo da subacim sekund to što on kaže. Da, ja inače ne volim puno to, mi kad smo bili istorije ili kako god, neko novo vreme, ali je činjenica da je tada, ne samo Zvezda Partizan, nego ne znam, Proleter, Rad, Ofka, sad da ne znam, nema preko, u svakom klubu je bilo 3, 4, 5 igrača koji su imali ozbiljan nivo i koji su kasnije igrali u ozbiljnim klubovima i u Zvezdi Partizanu. Što mi se čini da danas je malo drugačija situacija gde je sve tu negde ga, ali kažem, eto, sad samo se ubacio to što je Šone. A to je istina, to što si ti rekao, ja mogu to da kažem iz neke moje percepcije i negde iz pozicije u kojoj sam bio na poziciji sportskog direktora u Čukaričko. I dajem primjer, ja uvek kažem, ajde, igrao sam tu poziciju, pa zato kažem, poziciju napadača. I sad trebamo da dovedemo napadača u jako mali izbor je bio i da trebaš da platiš, ništa sporno nije. A ovo što kaže Ilke, ako se vratimo 20 godina unazad, u to neko vreme, svaka ekipa imala minimum dva igrača da si mogao da biraš. Svaka ekipa, da li je to Hajduk iz Kule, da li je to Zeta, da li je to Mladost Lučani, da li je to, da ne pričam, Ofk Beograd. Ozbiljnih igrača. Ozbiljnih. Železnik, Zemun, Smederevo. Znači, svaka si mogao da biraš po profilu kakav ti treba. Sad, nema tih igrača, ali delom nema ni klubova koji su pomenuti, a nema ni Sartida kakav je bio nekad. Da, pa dobro, to su već sad neke druge stvari. Sartid u ono vreme, na čijem čelu je bio Dušan Matković, jedna ozbiljna fabrika koja je bila sponsor i koji je imao fenomenalan uzlet. Međutim, posle toga, to je nažalost tako u Srbiji. I ne mislim da je najviše kod nas, ali kada izgubiš sponzora, glavnog sponzora koji je finansirao apsolutno sve, posle ne možeš ni da dovedeš. I u tom trenutku Smederevo je moglo da dovede koga hoćeš. Da. Bukvalno. Svi su došli i Dragan Žilić koji je bio reprezentativni golman, i Mudrinić, i Vasković, i Mrdak iz Vojvodine, njih trojica, ja iz Proletera, Zečević. Bila dobra ekipa, strašna ekipa je bila. Koga god možeš da napraviš ekipu koja bez problema je mogla da, ajde da kažemo, koja je bila rame uz rame sa Zvezdom iz Partizana. Tako je bilo. I kup osvajali dve godine finale kupa, da. Pa da, vidiš, ti si, ako mi sećanje dobro služi, a služi me, čini mi se još, ti si jedini naš igrač koji je osvojio dva trofeja, a da nisu Zvezda i Partizan. Da. Jer tako, ja govorim o kupu sa Sartidom, Smederevom i sa Čukaričkim. Tako je. Mislim da je posle mene, da je to uradio Petar Bojić. E, vidiš, to nisam... Čukarički i... Vojvodina. Moguće. Nisam siguran. Moguće. Ali mislim... Da ti si prvi. Da. To je bilo... Da, jeste, to je... Da. Da. I ovaj, ajde... Sećam se jedne godine, 2008. Ja na moru. Zvezda Apoel. Da. Jer ako sad neće, znaš, mislim, znaš, ono svako...
nekako svoju zemlju, pa i neke i predstavnike svoje zemlje, ono, gleda i voli, jel? Surovi profesionalac. I on lepo rekao, pap, izbaci Zvezdu. Sledeće godine... Ali ne slažem se s tobom. Ja volim i svoju zemlju i sve. Profesionalizam. A ne, ne, naravno, ali sledeće godine isto sam ja na moru, isto je avgust neki, yes. I gledam Partizan, bap. Znači, ovo, izbacio si i Zvezdu i Partizan dve godine zaredom, što je stvarno ovako jedan redak slučaj. E, ali, okej, okay. Apsolutno se slažem, ali da li možete da zamislite koja je to verovatnoća? Koja je to verovatnoća da odeš negde, da igraš, nebitno gde, ja sam bio tad na Kipru, u Apoel, i da od svih onih kuglica i onog žreba, da izvučeš baš prvo Zvezdu, pa Partizan. Pa sledeće godine Partizan. Ja opet kažem, patriota sam, volim svoju zemlju, obožavam. I iskreno, negde su ti emocije pomešane. Znači, nije, naravno, i to je sve do onog trenutka dok ne izađeš na teren. Tu apsolutno prestaje, tih 90 minuta ne postoji ništa, naravno. Igraš i boriš se za svoj klub za koji igraš, za ono koji te plaća, koji te hrani, i tu ne postoje, ali iskreno da budem, nije sve jedno. Nije, znaš, negde ti je žao, znaš da si negde, ne mogu da kažem, učinio nešto loše svojima, ali jednostavno njima se... Da, to je bio rad protiv srpskog fudbala. Znaš, sećam se samo naslova posle sledeće godine kad smo izbacili Partizan, veliki naslov u žurnalu, grobar srpskog fudbala. Da, dželac i tako dalje. Pa dobro. Dželac večit i bilo je tako, i bilo je tako. Ali Dejan je imao to isto, isto za, kad počne utakmica sve zaboravi. Da, da, dobro. On... I onda, boga mi, ti si usvojio 4 titule sa Zvezdom, ili tako? Dve duple krune, 3 titule i 2 kupa. A, da. Aj samo izviri. Digresija. Samo da ne zaboravim, malo pripričali o Saletu, samo da kažem, znači, jer to je jedan čovek, sad legenda Partizana srpskog fudbala, ali pre svega jedan sjajan čovek. Jeste. I ja samo to da ga pozdravimo, da mu poželimo sve najbolje, dobro gura. On zna da ga mi volimo zna. I samo sam to da ne zaboravim, posle će da kaže. I on je super dasa jedan, i ljudi koji njega ne poznaju moraju da znaju da su mnoge priče išle oko njega koje su apsolutno netačne. Tipa ono Sale Vinjak, čovjek nije Vinjak popio u životu, znači pouzdano znam, nešto drugo da možda, da. Ali Vinjak ne, da. I to je jedan divan čovjek koji poštuje pre protivnike, svega, pre svega čovjek i posle sve ostalo. A da kažemo, pošto ste obojica i igrali protiv njega, kakav je fudbaler, ali da kažemo koliko je u stvari zapravo talentovan trener. Da. Evo. Da kažemo stvarno, jer obojica, znate fudbal, imate ga što se kaže u malom prstu, pa da kažemo malo, eto, i on će ovo gledati, da kažemo i kakav je, ne samo kao igrač bio, nego i kao trener sad, koliko je talentovan. Ma šta ima, možda očekujemo od njega? Ma ima više sreće nego ovo. šalim se. Da, malo pre smo komentarisali. Mislim da, što smo rekli, složili se ja i on, i ima taj neki, kako bih rekao, ne sad, ajde, neću da zovem to nekim faktorima, i kako god, mislim da je ima osjećaj da to na terenu postaje onako kako treba, kao bivši igrač i kao čovjek koji ima sjajan odnos pre svega sa ljudima i sa igračima, što je jedan od bitnih preduslova za neku uspešnu karijeru. Iskreno, ja mu želim puno sreće i uspeha i da stigne tamo gde on misli da treba, da li je to reprezentacija, neki veliki evropski klub, njegov Partizan, kako god, sve najbolje. Ja ću da se vratim samo na ovo što smo rekli. Suvišno je pričati bilo šta o njemu, i kao osobi, i kao igraču, dovoljno je reći, što svi znamo, kakvo poštovanje ima od navijača Crvene zvezde i Partizana. Da, to sve govori o njemu, tako da suvišno je pričati. A ovo što je Ilke rekao, trenerski, ja mislim pre svega da je jako dobar psiholog. Jer igrači ga obožavaju.
što je jako bitna stvar, što Ilke malo pre nije rekao, indirektno je rekao, a to je jako bitno u trenerskom poslu. Tako je. To je mnogo bitno da igrači njega, da ga vole, da ga poštuju, da daju i više od svojih mogućnosti. Njega čovjek mora da voli, on je takav, jednostavno. I zato mislim da će, uz sve ono što ima, od igračkih kvaliteta, kakav je bio igrač, sigurno jako dobar demonstrator, da može da pokaže igračima, da demonstrira, što je jako opet bitno. I ovo je treća stvar koja je takođe mnogo bitna u trenerskom poslu. A voli da se šali kvalitetno, naravno, da. A voli da primi šalu. Tako je. Zato kažem, to su jako bitne stvari. Kompletna ličnost. Nešto voliš nekog da kažeš malo da se šališ, moraš i da primiš tu šalu na svoj račun. Izvolite, Nemanja. Ko su treneri koji su vama obeležili karijeru? Koga biste izvolili vi, onako, s kim je bilo najzanimljivije raditi? Pa i sad, ja sam ih promenio onako, da sam počeo dosta njih, ali svakako jedna ličnost u bilo kom smislu je Slavoljub Muslin. Ne samo što u tom trenutku kad je on došao, donio je nešto drugačije u odnosu na ono prethodno što je bilo, način rada, pripreme utakmice, već onako jedan sjajan, pre svega, gospodin, ponašanje. Francuska škola. Ja bih pre rekao Beogradska škola, jer on je ovde odrastao, a posle sve to što se nadogradilo, kako se nadogradilo, i neko ko za mene ne samo, kažem, u odnosu kao trener i u onome što sam, možda sam kod njega imao i najbolje utakmice i najbolji igrao kod njega, način treninga, postavke, taktike, ali kažem, opet je tad kad je on došao bilo nešto malo drugačije u odnosu na ovo prethodno, daleko toga da tu nije bilo dobrih trenera, odnosa, treninga, kako god, jer i ti ljudi koji su pre toga bili imali su uspehe, što je dokaz njihova kvaliteta, ali ja sad govorim na mene lično, tako, najbolji nekako odnos i najbolje nešto što sam imao u karijeri bilo je kod njega. Imali neki poseban odnos, to sam vidio neke stare intervjue, da je ta neka priča o tom. Pa poseban odnos, malo pre smo pričali, kažem, bilo je kao da je, on je tvoj ćale, Muki, ovo, ja kažem, pa dobro, nije teško meni biti ovaj ćale. Ja se kažem, pošto je ta bila priča, da li on mene voli, ne voli, ti znaš i pun tvoj Mikiju, ja kažem, ja sam promenio dosta trenera i sad, i to često kažem, jedan drugi, kod kojeg god trenera da sam igrao, bio je ćale. Znači, ja kad sam kažem, može možda jedan da pogreši, ne mogu svi. Tako da, pre svega su cenili, verovatno, i moje kvalitete, i pre svega ljudske, i na terenu, i kako god, tako da, eto, malo se, jel? Sam lepo to? Apsolutno. Tako da je to, ja to, i meni je to čak i negde imponovalo, u smislu, ja onda kažem da ako neko takva persona, jedan takav gospodin, veliki trener, ima takvo mišljenje o meni, onda sam ja ovako, treba budem zadovoljan, jel? A kod tebe? A kod mene? Pa, bilo bi nekorektno da nekoga izostavim, znači, što je bilo, pa da. Pa ne, reći ću ja kao ti dalje od trenera s kojima sam počeo, koji su mi bili prvi treneri, pa ne znam, s kojima sam i Ivica Jovanović, s kojim sam igrao Ligu šampiona i ne znam, ali recimo ja bi izdvojio baš na konto ove prethodne priče vezano s Aleta, recimo Jovicu Škora, kojim je bio u Smederevu trener. Jedan fenomenalan čovek s kojim smo mi, ajde da kažem, prihvatili ga na taj način svi i sve je moglo. Sve je moglo. Znači, on je bio takav čovek da smo s njim kroz dogovore mogli smo, ajde da kažemo danas, ne znam, bio je u planu neki trening, pa mi, šefe, ajde danas daj da odigramo fudbal, revanš neki od juče, može, ajde, da ne pričam sad kako je bilo, ali smo mi bili pre svega jedna fenomenalna grupa ljudi, karakterna i dobri igrači,
gde mi to nismo zloupotrebljavali, nego smo vraćali trostruko. I i sa njim smo beležili stvarno i fenomenalne rezultate i tako da on je onako, kod njega je bilo mnogo interesantno, mnogo interesantnih i treninga i priprema i svega. Kad smo kod trenera, je li ostaje žal za jednim pozivom koji je odbijen iz Nemačke? Jürgen Klopp. Da, da, da. Aj sad ja samo da završim ovo, pošto me... Pa malo me stavio, da ispadne sad, da, rekao sam što se tiče Mukija, da, to stoji, ali isto tako, počeo od Mikija, kad sam bio klinac, pa ne znam, posle sam radio sa Jovom Kovrlijom, aj sad da pomenem. Ja nisam spominjao imena. Ne, ne, ja ću da spomenem. To nije u redu. I Kosana, i Vojina Lazarevića, svako imao. Naravno, nešto si naučio od svakog trenera i sa svima sam imao sjajan odnos, eto, samo da se vratim na to. A što se toga tiče, da, Jürgen Klopp tadašnji... Trener Mainza. Trener Mainza, da. I postala je ta neka, postala situacija da ja odem u Mainz, ali je bio problem jer sam ja pre toga neposredno, možda nekih desetak dana ili dve sedmice, bio dogovorio sve sa Mešom Boždarevićem, koji je bio tadašnji trener Istre u Francuskoj, koji su u tom trenutku bili u prvoj ligi. I onda smo mi napravili dogovor, maltene sve je bilo, završili preglede i tako dalje, treba samo ugovor da potpišemo. I onda se desilo to da se pojavio Mainz i Klopp. Ja sam onda tamo bio na razgovoru, bili smo zajedno, pričali, sedeli, kako god. I sad možda, sad kako bi gledao iz ovog ugla, možda bi to bio bolji potez da sam tad otišao tamo nego u Francusku, ali jednostavno kod mene, ako se nešto dogovorimo i obećam to, ja sam sa Mešom pričao i znajući njega kao legendu našeg, da kažem, jugoslovenskog fudbala i generalno kad sam čoveku dao reč i sve se dogovorili, stvarno mi je bilo da sad kažem, ovo mi je bolje ili nije bolje. Na kraju krajeva ne znam šta bi bilo. Ali dobro, i malo je i Jazurna obala i Mainz razlika, znaš. Dobro, malo veće, ali... onako. Bolje u Mainzu, naravno. Možda bi posle bio u Dortmundu, nikad se ne zna. Ali dobro, Klopp je tad bio onako, počeo je kao talentovan trener u Mainzu, ali onako uvek je, taj neki moj prvi utisak sa njim bio onako persona, figura, da sve je bilo postao logična posljedica ovde danas, ali onako imao taj stav i konverzaciju sjajnu. Kako kažu, kako ovako, mislim, Šone je super. Da. Fenomenalno. Ja ću samo da se, isto ovo je nepoznata priča, isto ovako kao Ilke, kod mene ostaje jedna žal možda što nisam otišao tad kod posle čuvenog Martina Jola, da. Trenera. Koji je bio u trener RKC-a. Valovek. Tako je. Gde sam ja bio u ono vreme gde nismo mogli da odemo, to je bila 2001. godina, gde nismo mogli nigde da odemo bez probe neke, bez, to je bilo... I ja sam bio tamo i on je samo mene i to je to. Međutim, opet se vraćamo na ono, od malo pre, gde sam ja bio u Smederevu gde novac apsolutno... Nije bio nikakav problem i ja nisam otišao zbog te neke razlike u obeštećenju i u njihovim mogućnostima. Mm-hmm. Gde on posle otišao u Tottenham, pa posle je bio u Ajaxu. Da. Tako da, eto to je... Eto viš, ko zna, ne znaš šta bi ti živo dao. Ne, ja sam malo šala, što Ilke kaže, možda bi bio u Dortmundu, možda bi bio u Tottenhamu. Možda bi bio Liverpool, ali da je mlađi. Možda je bio sad... Možda bi bio šef skautinga gospodina Kloppa u klubu kao što je Liverpool. Stvarno misliš da me i on ne bi voleo? Siguran sam da bi te voleo. Klopp voli inače igrače svojih prostora, to da kažemo, stvarno, iskreno voli, to su mi govorili neki njegovi prijatelji iz Srbije. A voli i ovako igrače koji vole majstore svog zanata. Umeju i znaju da udare gde treba. Kažem, majstore svog zanata, svog posla. Sećaš ti nečeg lepšeg, malo sem udaranja? Iskreno pokušao sam da iskopam, ali baš i ne.
da, šalim se, naravno, ajde, nemoj da zezar, bio si bre... Bilo je magije, bilo je magije. Što bi rekli ovi stari trener, pokrivao je ceo ovaj potez srednjeg dela terena. Tako, sad mi je malo... Bio je reki, ako sećate Žareta Nedeljkovića, čuvenog trenera, i onda je on tako imao ovaj, ovu boju glasa. Pa lepo sam ja rekao malo pre, kad je spomenuo Vladu Ivića, zašto? Uvek je bio na pravom mestu, sve je stizao, svugde je stizao, svugde se pojavljivao i onda... Mislim samo da sam ovaj, teo da radim to što sam trebao da radim najbolje koliko mogu, tako da nije to sad... Jesi ti dao neki gol? Izdao neki gol? To je umetnost. Izdao neki gol? E, stvarno je? Jesi dao neki gol protiv njega? Igrajući protiv njega? Pa ne... Pa dao sam sigurno. Ne... Pa naravno si dao kad si dao toliko golova. A sad ti kažem, sad on je radio svoj posao, a sjajno. Nije, tako da ja sam nije, isto... Nije me on možda... čuvao, pa zato... Ja. Dao gol Barceloni. Barceloni je dao, dao je Chelsea, dao je Atletiku. Ko je igrao za tu Barcelonu tada? Ko su tu igrači koji su bili na terenu u tom trenutku? Messi, Ronaldinho, Puyol? Da. Najavno... Valdez. Eto, je bio eto, da. Eto, da. Valdez, Puyol. Čije se dres uzao tada? Marquez. Od Van Bronckhorsta. Giovanni pa Van Bronckhorsta. Nema, pa to je hvataš onog prvog do sebe. Nema, da, inače nema, da ode dres. Inače zaboravi. Tako sam hteo protiv... To mi je bila želja od Zidana da uzmem dres. Ja igrao gore, tad sam igrao polu špica. U Kadizu, da, da kažemo. Da. Da, igrao sam te sezone u primeri, igrao sam neku polu špica. Kako da, kad igraš protiv Reala, menjaš dres. I ono što je, recimo, imam kolekciju svih dresova, od svih klubova iz španske prve lige. Protiv koji si igrao? Svih. Sve i jedno klub. To si tad menjalo na terenu, tako, sad se dogovore po slučajnici razmene. Tako je, a ono tako na terenu smo menjali, da. I nema tu, prvog do sebe hvataš koji ti je i Zidane bio na kontra strani, on igrao u napadu, ja ovam u napadu. Ali Zidane je poneo, imao je u kesi 10 komada da... Ne, ja sam zbog frizure teo sa njim da. Pa ja nešto vidim i da ste bili slični, ali mislio sam da je... Po frizuri, da. Samo po frizuri. Da. A moguće da ti sad njega po frizuri kažeš? Što? Ti meni kažeš malo pre, moguće si zapamtio nešto drugo. Ko? Ne. Kako pamtim ja sve? Bre, ja, on, egzekutor neumoljivi. Jeste, i dan danas. I dan danas, da kažemo... Jako zanimljivu stvar, igrate fudbal, naravno, to su utakmice, to je Liga veterana, je li tako? Da. Utakmice visokog rizika. Visokog rizika, ovaj, gde Šone i dalje teroriše protivničke golmane i cepa mreže. I moraš da naglasiš da je to prva liga. Prva liga? Veterana. Ne, ne, pa koja pošto, možda vode. Ima četiri, može, ima četiri lige. Posvetit ćemo znači, se i trećoj, imam klubu koji tek dolazi. Nije tabelu. Sad šta imam da primetim, ne znam, Šone, ti ćeš to bolje objasniti. Dejan dok je bio aktivan fudbaler, bio je britka sablja. Brutalan, ali pozitivno brutalan, naravno, opet se vraćam, stvarno ja se stvarno, ne sve se neko povredio. Da se neko povredio. Ovaj, ali kažem opet, svi su kukajući izlazili. Više su plakali nego što ih je bolalo. A možda su plakali zbog rezultata posle te utakmice. Da, dobro. Ali sad sam primetio, recimo, vidiš kako idu godine, Dejan je od čoveka koji je preorao mnogo terena, pa i protivničkih igrača, sad je nekako malo kao da je... A ovo si vero, znam šta ću da kažeš. Malo je onako popustio. Sad ne znam da li više hoće da ide na ono, sad već sam namazan, imam 1000 stvari u glavi vezano za fudbal i nešto drugo posredi. Sad sam postao majstor. To si, a verovatno si gledao pa nekoliko utakmica i sve si YouTube, stvari koje se ponavljaju. Da. To su neke stvari koje se ponavljaju. Sada... Više, da. Pa da li sad, što ne može da stigne više ono što je nekad stizao. Da. Ili ne može da istrpi sad... duel. Pa, sad više na lakši neki duel već počinje da traži zaštitu od sudija. Ne, to, i to ta, vrlo mi je to a nije, za tebe. Ne, činjenica je da mi igramo fudbal, sad nismo došli da se tamo, da to nije rvanje. Čekaj, ne može sad neko... A što se vraćamo, ajde da se vratimo onda, šta si igrao pre 20 godina? Da, to je to sad već. I to... To je bilo malo drugačije. To je bio neki drugi fudbal. To je bilo prefinjeniji fudbal. Ne, sad se igra malo... Sad moramo čvrši, malo da igramo malo umetnosti, to dosta je bilo. To je. Tako da, sad ovi ali što upravo su... Ali upravo si. Ja sam dobro primetio. 100%.
Da, 100%. To mi je bitno. I malo mu više treba vremena sad kad pada. Dok... Duže pada. Duže pada, da. Duže pada. Duže, znaš. Ali ona... kad padne, padne. Da, ne, ali ustajem brzo. Nema kuknjeve. Duže... Da, malo... Kaže da nema kuknjeve. Nema, nema. Ne, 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 pomalo. Čuti, malo prigovori sudijama ponekad i to je to. To je to, da, da, dobro. I pričali smo igračima u, u Španiji. A koji su igrači bili u Francuskoj tada? Lyon je bio dugo godina, što bi se reklo, vladar te lige. Monako, u Monako je Maikon tad počeo da igra. I znam, to je bio prvo kolo ili drugo, igrali smo protiv Monaka. Tamo, gde nam je on dao gol i jednostavno, ću rekao, taj Sonjo igrao je desnog spoljnjeg igrača, a imao se utisak da je svuda po terenu. Jednostavno, kad je to kvalitet, onda to se odmah prepozna, vidi, posle imao karijeru koju imao. Ja mislim da je bio i ovaj, posle u Arsenal otišao. Adebayor. Adebayor. A mislim, Francuska liga, Francuska liga, bilo je igrača... Bio ne Juninho, Pernambucano, kako beš ja mislim da je u to vreme. Tad već završio. Ja mislim da je završio. Ali, mislim, bilo je u ligi, sad ne mogu da se setim nekih sad svih tih igrača, ali bilo je ozbiljno, mislim, Francuska liga, liga gde, što kažu, talentovanih igrača mladih, koji recimo za godinu, dve dana igraju po najboljim evropskim klubovima. Tako da, mislim, njih sam izdvojio. Ja sam imao, to kažem, ajde, zadovoljstvo. Igrao sam sa Niša Savljević, igrao u Bordeaux, tada, pa je bio zajedno u Istru sa mnom. I bio je Florian Muris, koji je poznato ime. On je bio reprezentativac, igrao u Španiji, igrao u Paris Saint-Germainu, ne znam gde sve nije, koji je današnji direktor Rena. Ali on već bio na kraju karijere, onako, posle povrede i tako dalje. Tako da, ako sad mene pitate, meni najveći ime tamo bio Meša. Ko što jeste. I jeste. I onako, sjajan čovek, a, trener. Da, a o njegovim kvalitetima, kad je par puta igrao s nama na treningu, to je posebna priča. Je, jeste, da? Ja... Sakrilo to. Ma, ja sad ne znam kako, kao dete malo, kad sam gledao kako igrao i šta je on radio, meni... bila, uvek sam ga voleo. Sad kažem, neka druga dimenzija mi je bila kad sad ti vidiš njega tu pored na treningu gde on se priključi i sad ne znam, kad on to namesti desnom odigra, onda sledeću dođe, on uzme pa levom, to jest tu nema razlike. Onda sad gledam ovi tamo, kažem, Francuzi, igrači ostali, oni kažu, jel on, pa on je bio genije dok igrao, tako da se ništa nije ni promenilo, što kaj to ne možeš da zaboraviš. Samo je pitanje koliko fizički može ili ne može. Kažem, a, tako nekoliko ne. Puta kad na trening uđe, kad neko, kažem, ajde, nedostaje, to je milina ga gledati. U tim znam si kakav bio. Je Sušić bio tako. Da. Papi. Ma, ja da. Ću se da te vratim samo. I samo kažem, to mi je bilo neko zadovoljstvo veliko, jer sam ja njega i kao mali, onako, bio mi je... Te neke velike imena srpskog fudbala, ove su mi bile strašnji, onako, da, strašnji. Tu u glavi, onda kad me zvao na telefon i da razgovaramo, meni to bilo... Ma, odmah si Klopa odjavio, čim znam, naravno. Ja ću se vratiti, kad si pitao za igrača Španija, to je ekipi Barcelone, čekljivi Rijkaard na klupi, u napadu su igrali Messi, eto, i Ronaldinho. Dobro, nisu neki igrači. Deco. Da. Ali se sećam utakmice, da, onako, ali se sećam utakmice, to mi je ostalo onako baš utakmice protiv Reala na Santiago Bernabeu. To su bili Galacticosi. Jo, da, to je. Od Zidana, Beckama, Roberta Carlosa. Cristiano. Ne. On tad nije bio. Bio je pravi Ronaldo. Da, vidi mene, pa Ronaldo, to se to kaže. Ali je bio povređen, nije igrao utakmicu. Zuba Ronaldo, tu se ekipa... I mi igramo na Santiago Bernabeu, pun stadion, 80.000 ljudi, i vodimo 1-0. Povedemo 1-0, 60 minuta vodimo, ostaviš i srce i dušu, što bi reklo, i sve. Možda moja i najbolja utakmica koju sam odigrao u Španiji, i onda za 15 minuta primiš 3 gola, da ne znaš ni sam kako Beckham, iz slobodnog udarca
ne bi tri golmana odbranila. Pa drugi gol i slobodan udarca Roberto Carlos. I onda će udarca Duva. I treći gol Robinho, koji je lobovao golmana. Znači, to je... I gde 60 minuta misliš, možeš, tu smo, imamo i onda... I samo te pusti. 15 minuta, bukvalno 15 minuta. Prvo pitanje je kakvi su oni izbliza, kakvi su ti igrači takve legende, pogotovo na jednom mjestu kojih je toliko, kakve te osjeće? Treba da živjeti. Da, to treba da živjeti. Ne, to je strašna stvar. To jeste. Stvarno je... Bogatstvo. Da. Ma, ali opet negde, znaš, bio si tu, vidiš da možeš da igraš, sa njima, ali vidiš da su to su monstrumi, druga dimenzija. A taj prelazak, Proletar Smederevo i onda Bernabeu, da to... Prvo je bio iz Smedereva Kadiz, koji je bio druga liga Španije. I moram da kažem, u to vreme je velika razlika bila, dosta velika razlika prva i druga liga. Kad dođeš u... dosta težak fudbal se igra u drugoj ligi Španije. Mnogo preskakanja, sredine terena, pogotovo za napadača, dosta dugih lopti. Kao engleski nekada. Da, bukvalno. Samo je bilo par klubova koji su onako, da kažeš, igrali fudbal. Sećam se tad Celta igrala najlepši fudbal tad. Koji su igrali fudbal. Ovo, obično, iz 99% ekipa igralo u tom 4-2-3-1 sa dva zadnja vezna koji su faktički bili štoper. I to je bilo i mnogo teško, ali onda posle u Primeri to je mnogo lakše, mnogo više kontakta s loptom, mnogo više, međutim, majstori sve. Tebe je Antara preporučio, je li tako? Jeste. E da kažemo to, Radomir Antić, naš legendarni trener, pokojni je, nažalost. Da, pa eto, to je splet nekih okolnosti. Mi smo bili na pripremama u Bajinoj Bašti, posle smo... Igrali smo neke prijateljske utakmice, on je iz Užica na Zlatiboru i stalno i gledaju utakmice i meni je tadašnji trener Milenko Kiković pred svima nama rekao, kaže, ja imam utisak, Radomir prvu ekipu koju bude preuzeo da će da vodi Šoneta sa sobom. Međutim, i onda smo igrali neke utakmice prijateljske u Lučanima, on je dolazio da gleda. Posle toga, kad je on to rekao, onda, naravno, ali svako ko njega primetiš kad se pojavi na tribinama, takva ljudska i trenerska veličina, kad se pojavi to, i legenda, svi su obraćali pažnju na... Čovjek je trenirao samo Real i Barsu, i Atletiku. Jest. Skromnost. Da. I posle toga me on preporučio, u stvari, igrali smo... Sve se, ajde, uvek kažem, to nekako kockice, pogotovo u fudbalu moraju da se slože da bi se došlo do nekog. Igrali smo, mislim da je to bio Intertoto kup tada, igrali smo u Andori. Mm-hmm. Smo pobedili tamo, ja mislim, 6-7-0, ja sam dao 3 gola. I bio je jedan menadžer koji je mlađi od mene, sa Majorke, inače bio prijatelj sa Goranom Bogdanovićem. Iz Medara. Legendarnim Goranom koji je igrao... Biciklica. Tako je. A, on je njega gledao još na Majorci kad je igrao, on je bio dete i to, i onda je došao i pitao onda za mene, preporučio kad izme, onda su se oni raspitivali, onda su zvali Radomira i gde je on rekao sve najlepše o meni i tako sam ja otišao za Kadiz. Dene, potrešao si u Debočicu. Je li tako? I onda te put vodio u Zemun, koji je bio u to vreme strašan klub. Zašto? Prvo, imali su operativce boli glava. Tako. Ako se dobro sećam, ti ćeš mi ispraviti, predsednik kluba je bio Dule Čelar. Dule Čelar. Moj novopečeni komšija, preselio se u Strahinjića Bana, živi tu, jedan divan čovjek i gospodin par excellence. Ovo što sam rekli za Mukije, francuska škola, Dule je isto tako nešto. Sportski direktor je bio, ili generalni zapravo, Vlada Bulatović. Nažalost, pokojni, moj drugi otac. I bili su strašni igrači. Umeli su da naprave selekciju od, da kažemo, mlađih kategorija, po čemu su bili isto nadaleko poznati, a onda i naravno za prvi tim. Tu si se afirmisao. Voleo bih da čujem makar mali deo priče o tom tvom
prelasku iz Leskovca koji je Šone toliko talentovana jedna sredina da je malo takvih sredina u Srbiji, koji je posle nažalost bio zapostavljen i dolazak u Zemun na veliku scenu i kako si bio prepoznat eto i od Zvezde, boga mi su se raspitivali za tebe iz Partizana i to ćeš da kažeš, to se krilo. Eto sad je vreme da pričamo malo. Da. Eto. Ja sam 19 godina završio četvrti razred srednje škole i došla je situacija, Zemun je bio, bilo je tu i Ofke i još nekih klubova, jer, kažem, tad kao mladog igrača kojeg je su prepoznali kao talentovanog, onda izbor je bio za Zemun iz razloga što je tad Zemun u to vreme, i ja nisam ni znao ni Vladu ni Duleta, ali recimo da sam tad znao, ja bi sam tražio da odem u Zemun, jer pre svega oni su bili sjajni ljudi, odnosno i Dule i Vlada, sad malo pre si upomenuo, gospoda u svakom smislu te reči, i jednostavno nekako su bili dobar tandem koji je taj klub u to vreme napravio sve to što je napravio, i da kažem, zahvaljujući njima. I onako, oni su bili šmekeri u to vreme, gde god da se pojave... Plene, kad ih vidiš, em doteran, em stav, em priča. Što bi ja, naš zajednički drug, rekao, delo vredi više nego pola li. Stanko Jović Bumbar je vjerojatno u pitanju, da ga pozdravimo ovom prilikom, pertla od 500 evra. Tako je. I onda svi vrlo dobro znamo, kad on to tako kaže, da je to stvarno tako. Oni su uvek... Pre svega, kažem, bili su sjajni ljudi, i u tom poslu to što su radili su sjajno. I tad je Zemun imao onako isto sjajni igrače, sjajnu generaciju. Mi smo tad igrali, i kad sam ja došao, onda smo igrali Inter Toto Kup, što je sad, ne znam da uporedim... Liga konferencija. Pa, Liga konferencija, kažem, što je veliki uspeh. Da, za klub koji nije iz četvorke, tako petice. Tako je. I tu je bilo sjajnih igrača. Sad i malo pre se vraćam na ono što Šone pričao, kako je bilo i u Proleteru i gde god. Proleter je bilo sjajnih igrača. I za kad se vratite to neko vreme gde su recimo iz Sartida, iz Rada, iz Zemuna, išli su, da kažem, ozbiljne lige. Tada je iz Zemuna su igrači išli u Francusku, Švajcarsku, ne znam, da... Jeste, Italiju, ne znam. Mahom Francuska i Švedska. Francuska, da. I to je bila i sjajna generacija mladih igrača koji su iz Zemunove škole izašli, gde sam ja onako došao samo... Pa da, Gaša Milenković koji je bio dugogodišnji kapiten, Miki Milijaš, sadašnji sekretar stručnog štaba fudbalskog kluba Partizan, Nenad Đodić. Brat od strica Nenada Milijaša. Da, Nenad Đodić koji je tad sa 19 godina otišao u Montpellier, gde je od početka krenuo da igra, čim je otišao, znači nije bilo lagano, ono kao da se navikneš ili se ne navikneš, koji dan danas radi kao scout u klubu. I Lintak, sada je trener koji je bio deo te, da kažem, generacije. I onda sam ja došao tu gde je bilo mladih igrača, bukvalno moja generacija, gde sam onako uz njih ušao, kako bi se reklo, krenuo samo jednim normalnim putem koji bi sad, kad bi trebao neko da dam preporuku mlađem igraču, jednostavno, što bi rekli, korak po korak, jer nekada kad odete u veliki klub, to vas negde, ta očekivanja, atmosfera, negde vas to možda sputa i nemate, recimo veliki klub ne može ni da vas čeka. A kad idete korak po korak, onda dobijete nešto što kasnije... kad treba da budete tamo gde treba da budete, onda dođe sve na svoje mesto. I tako, to je ta bila generacija, da kažem, par iskusnih igrača koji su tada igrali, i ne znam, Banjac koji je otišao u Lille iz Zemuna, bio je Šubert, čuveni Vlad. Tako da, bilo je igrača od kojih si mogao i da naučiš i da vidiš mnoge stvari. Ja sam, recimo, na treningu, gledajući njih, shvatio neke stvari što su sjajne za mladog igrača. Ti vidiš kako se oni, ne znam, ponašaju, kako igraju neke, odigravaju, ne znam, postavljaju na utakmici. I to je meni mnogo koristilo. Tako da je posle sve bio neki logičan sled. Imao sam i tu sreću, kažem, i trudio sam se, i imao sam i želju da jednog dana bude veliki klub. I to se ispostavilo da bude taj klub za koji sam ja od malena navijao, i počeo od mog oca, brata, pa... I ja sam bio zvezdaš ceo život, u školi znalo se
fizičko, Zvezda, Partizan, mi vamo, oni tamo. I na kraju krajeva ja to često kažem, kad imaš nešto što kao dete nešto očekuješ, mislim očekuješ, želiš da to bude i to se ostvari, to je onda što kaže dečački san. A da je bilo sa Partizanom, bilo je tu priča pre nego što je bila Zvezda ušla da, u tu priču. I poznato je bilo da je Zemun imao bolje odnose sa Partizanom nego sa Zvezdom. Bilo je tu nekih priča, nije se konkretizovalo, znali su oni da ja šta je negde u dubini duše, mada to se nekad negde i promeni neko ovako ili onako, kažem opet sad to profesionalizam, pa negde sad ja iz ove perspektive kažem sad mene, nema šanse, samo mi je bila Zvezda i o tome sam razmišljao i na kraju ispostavilo se da pogodio se. Tako da se meni ostvario taj neki dečak da igram za Zvezdu i tu imao neke najveće uspehe i titule i malo pre smo pomenuli i te neke evropske utakmice i tako. Šone, ratni vihor, preselio si se iz Slavonske Požege u Zrenjanin. Ajte, pomenuli smo, to je bila strašna ekipa. Praktično si glavne sve životne stvari stekao, odrastao si sa ocem i tri sestre. Pa eto, da li te to malo onako, da kažemo, i definisalo kroz život, isklesalo, da kažemo? I... Pa mislim da, da. Mislim da sam mnogo brže sazreo nego što bi verovatno bilo u nekoj drugačoj situaciji. Jednostavno, život me tako tako vodio i tako je moralo da bude. Da, došao sam u Zrenjanin 1991. godine kad je počeo taj rat i faktički, kao što si rekao, u Proleteru sam u Zrenjaninu, sam došao sa 14 godina, završio i, ajde, i osmi razred srednju školu i u Proleteru, od pionira sam bio u Proleteru do prvog tima, posle me put vodio dalje. I nažalost, mnogo mi je žao što je taj klub se ugasio. Pa svima je žao. Da. Baš je bio šmekerski klub, ja. Da. Nažalost, klub se ugasio i sada nešto se pokušava, ali to je opet... Na dugačkom štapu. Da. Dobro, tako je. Svi klubovi vaši, Sen Zvezde, Partizan u Srbiji su uglavnom u problemu sad. I Zemun, i Obilića. Sartid, Proleter. Dobro, Čukarički nije. Čukarički nije. To je tačno, to sam volio. Čukarički, ja sam bio eto, i u napretku, i napredak je... A to je već kraj, finiš karijere. Da, to je već pred... Ja sam iskreno mislio kad sam se vratio da je to kraj, tako sam i planirao. Međutim, očigledno na ništa ne možeš da planiraš u fudbalu. I s tom namerom sam se i vratio. Vratio se, otac mi je bio bolestan, onda sam se vratio. Iako sam imao ugovor na Kipru i dalje, posle Apoela sam bio u Olimpijakosu, istom u Nikozi, isti stadion, sve isto. Međutim, onda sam rešio da se vratim. Stari sin trebao da krene u školu za 6 meseci i jednostavno sam, iako me je trener molio da ostajem, da ne idem, da mu nisu bitne ni moje godine i da gde god bude išao da će me voditi sa sobom, jednostavno, ja sam rekao to je to i vratim. I mislio sam da je napredak, da je to kraj. Kraj priče. Tako je. Međutim, posle napetka je bio Čukarički. Kad sam završio u Čukaričkom i posle toga sam imao ponudu da nastavim dalje. Jel jesi? Jes. Ali si ipak odlučio. Ipak sam odlučio da je to... Da je to dosta, ali jednostavno... Stvarno sam mislio, ajde, dosta u Čukaričkom sam imao ponudu da nastavim da radim posle fudbala i to je bilo presudno što sam završio karijeru u 39. godini, moram da kažem. I pored jedne ozbiljne povrede. E, tetiva Bešahilova. Pazi, to je povrede, to se završava karijera. To je sa 32,5 godine. I ti posle toga, što je isto neverovatno, znači sa 32-3 godine povrediš i pokidaš Ahilovu tetivu i vratiš se fudbalu. To se ne dešava. Da. I tu si neki fenomen. I daš 15 komada. Pa da, lagano je to. Ja sam bio
ubeđen da ću se vratiti, jednostavno nije postojala druga opcija. Nisam drugačije razmišljao. A da ne pričam za koliko sam se vratio. Brzo bilo. Sa tri meseca sam fenomen. Protrčao, sa pet meseci sam bio u ekipi. Ali moram da kažem opet da sreća u nesreći u svemu tome. Bio sam u klubu u kom sam bio u Apoelu, igrali smo Ligu šampiona, stvarno sve, mnogo veliki klub. Sve si živo u svojoj sve sve super, da. I dve nedelje pre mene pukla tetiva Davidu Beckhamu, kad je bio u Paris Saint-Germain. I ceo svet je pričao o Beckhamu. I gde će se operisati, i gde se operisao, i da li će se vratiti, i kad će se vratiti, i za koliko će početi da igra. I u svemu tome, ja sam išao kod istog doktora da se operiš. Kod istog doktora. Zato što, kažem opet, sreća u nesreći. Ne bi ko je razmišljao, nikad ne bi čuo. To je, kažu da je najbolji doktor na svetu. U tom trenutku kad sam ja bio, on je uradio preko 20.000 operacija ahilove tetive. 20.000, pa samo 20.000 uzmemo da zašijemo nešto, pa ćemo steknemo neku rutinu, A gde je bio taj doktor? U Finskoj. To je doktor koji je posle dolazio za Beograd, operisao našeg predsednika Tadića. Ali tako? Ali da, i on ima problema tih tač. Jeste. Tač. Ali je... vidiš, ti si se oporio za tri meseca, a Beckhamu je trebalo... Da. Nikad se nije oporio. Individualna stvar. To su stvarno individualne. Ja ću da pomenem i Ivicu Dragutinovića, koji je bio u Sevilji. Poznajemo se, znamo se i Španije. Bilo dobar igrač. Jesmo, igrali smo, da. I njemu je pukla tetiva. Isto. U Sevilji. I kod istog doktora je išao na operaciju. I bili smo u kontaktu. Recimo, ja sećam se toga, pa zato ću da kažem. Ja nisam imao, recimo, bolova. Nisam imao nikakvih bolova. Ivica me zove, kaže, jesi imao bolove neke? Ja kažem, nisam. Ali dobijali smo neke tri tablete. Pa ta jedna koja te boli popiješ tu, pa ako ne prolazi onda popiješ ovu drugu. A ako nije od te, onda neka mala crvena malecna, popiješ nju i tu probudiš se verovatno sutradan. Što je? Ivica kaže, popio sam i tu malu, nešto ne ništa mi ne pomaže. I Ivica se nije vratio posle toga više fudbal. Mislim, to je... Ali individualna stvar. Imam jedno ozbiljno pitanje za tebe. Da te kojim slučajem udario Dejan Ilić po toj tetivi? Sad bi pričali o njegovoj povredi. Verovatno. Ti bi njega povredio. Da. Slušaj, moram nešto da kažem. Ne znam sad ni koje utakmice, bilo ni šta je, igrao je za Čuku još. I nešto sad tu ide već pred kraj utakmice 0-0 gore na Čukaričkom i sad ja kažem, sad će reko dođe lepo košoneta i da skoči, to je već pred kraj bilo koliko god nimo. Ma daj, kao, to je reko taj 100%. Nije prošlo, ne znam, 5 minuta nije prošlo, ide i on glavom. A ja recimo, uvek sam voleo takve igrače i kvom kad recimo kad dođe na glavu, on je stavi kao rukom, uzme, stavi tamo gde treba. I to je znači, eto, i posle povrede i sve, i kaže... A, to se kaže, ono, rodila ga majka, to ti je tako, talenat, ono, urođen. Tako da i dan danas blista, čuvamo ga. Jedino što se izgubi se skočnost. A meni je bila, odrazna noga mi je bila, i izgubi se taj neki odraz. To je nešto što nikad ne možeš da povratiš. Kao što je bilo pre. Da. Momci, ovako, Šone, bio si sportski direktor i sad, da kažemo, toliko godina, eto, 90 i ko zna koje, ti si bez prestanka bio u centrifugi. Projete, fudbal, završio si kraj u Čukaričkom i iz Kopački si uleteo, da kažemo, po znacima navoda, u Odelo, sportski direktor, i eto, 2021. kad si se rastao sa Brđanima, nisi imao angažman neki, a imaš i, to je jako bitno da kažemo, imaš i profi licencu, što je stvarno retkost. Jer ti malo sad već, da kažemo, dosadno. Pa da ti kažem iskreno, ovo sve tačno što si rekao, znači prvi put, ja sam profesionalno igrao fudbal 21 godinu, profesionalno.
Tako da nisam imao pauzu uopšte. Ovo što si rekao, to su jedino bile one pauze između dve polusezone u Srbiji. I kad si se povredio. Jer posle u Španiji na Kipru nema pauze. Nema pauze. To samo ovde vole da paraju. Tako je. Malo s armicom. I ovde sam, a dobro, ovde je kod nas opet malo zbog uslova, zbog vremena, mora da se ima pauza. Definitivno. Uvijek je nešto kod nas. Pa, nažalost. Ja sam za to da nema pauze. Više nema ni zime, to je plan, da znate. Pa to je, ali to je sad. To je sad, u ovom trenutku, seti se Ilke kakve su bile... Jeste, slažem se. Kakve su bile i zime i snega i svega. Ne može se igrati. Dva metra, bre, pa jeste. I da se vratim, i nisam imao stvarno pauzu i posle, što kaže, iz Kopački sam uskočio u cipele u Čukaričkom, počeo da radim posle toga. Do pre, evo, dve i po godine. Kada sam, što kaže, završio saradnju sa Čukaričkim i moram da ti priznam da mi je bio potreban odmor. Stvarno mi je bio potreban odmor i prijelo mi je. Ali negde do, sad je već, iskreno nisam ni ja očekivao da će to ovoliko da potraje. Da potraje ovoliko. I sad već, naravno, pratim fudbal, tu sam, u fudbalu sam i sve, ne radim nigde zvanično ništa i i negde mi sad već nedostaje. Posle toliko godina i rada konstantnog, svakodnevnog, nedostaje mi taj svakodnevni. Pa vidi, sad si u najboljim godinama za to. Jer planiraš, kakvi su planiraš? Pa iskreno planiram, da, ovo što si rekao, da, licencu sam završio, licencu sam završio još dok sam igrao. I posle sam išao na pro, završio sam i to, ali jednostavno ne vidim sebe negde u tom trenerskim vodama. Jednostavno, dok sam igrao i dok sam razmišljao svemu tome, nisam znao ni ja tačno u kom pravcu ću da krenem. Međutim, moram da priznam da sam negde sebe pronašao u tom, to što sam radio kao sportski direktor i da negde sebe vidim u tome i negde mi je to cilj da nastavim da se bavim sa tim. Moram da kažem da sam bio, pa tačno tad pre nego što sam otišao iz Čukaričkog, možda nekih dva meseca pre toga, bio sam već jednom nogom u Apoelu. Opa. Da. To se i ne zna, da, bio sam na Kipru, bio sam na razgovorima, da, bio sam na razgovorima, razgovarali smo, pričali smo, ali iz nekih drugih razloga nije došlo do te saradnje, ali opet, to mi je negde isto želja da se vratim u Apoel. Tako je. U Čukaričkom, mislim, kao i sada, bio fokus na rad sa mladim igračima. Jedan od tih igrača je bio i Đorđe Petrović, koji sad u Chelsea-u. Jest. Ima tu moj dres. Eno ga dres. Da. Vidiš. Fenomenalan momak i ispostavilo se ono što smo mi znali i u što smo verovali, ali kod nas to mora da ide nekim obilaznim putem, što je on jako dobro i odradio. I evo sad. A ko je verovao u to da će neko iz MLS lige tako da vrlo relativno brzo dođe do Premier lige? To je nekako deluje sa strane, barem da... Pa, znaš kako, on je sigurno verovao. Svako od nas koji se bavi sportom i bez obzira gde ideš da igraš, ideš sa nekim ciljem i nekom težnjom da napreduješ, da ideš na bolje negde. Tako da, ja verujem, Đole je fenomenalan momak i fenomenalan golman. Kao mlad, ja se sećam u tim nekim razgovorima gde smo i razgovarali o njemu, da je bila priča, ja sam stvarno bio za to da on stane na gol. I kao mlad, i u razgovoru sa trenerom golmana, Oliverom Kovačevićem, gde je on meni tad rekao, moraš da budeš svestan da ćemo, slagao se i on sa tim, ali da budeš svestan da ćemo sigurno izgubiti jedno 10 bodova u toku sezone, zbog njegove mladosti, tako je, pre svega, zbog, da, što međutim, je normalno. Što je normalno. Međutim, ja sam bio spreman i na to, međutim, to do toga nije došlo. Čak naprotiv.
Odmah gde je on mnogi u dosta utakmicama nama sačuvao vodom, tako. I onda je otišao u Ameriku gde je odbranio fenomenalno, gde su ga ljudi videli. Evo ga sad najbolji u Chelsea. Slaže se sve neko, poklapa se da... Da. I broj meča u Chelsea sad vratno nije bio u polimah očekivan da će uvijek sigurno, ali... Sigurno, iskoristio je priliku. Pazi, malo ga je podala i sreća, svima treba u životu sreća. Znate kako, mi znamo što se kaže dok jednom ne smrkne, drugom ne svane. I to je u sportu tako, oni su imali prvog golmana koji se povredio. I on je došao, iskoristio svoju šansu i sad to je to. Sad neće kran da ga pomeri sa gošta. Tako je, malo pre ovaj... Sad ću da se vratim, što sam komentarisao juče, prekjuče, reprezentaciji naša. Mislim da nikad nismo imali tri golmana koja Đole koji brani u Chelsea i Vanja koji brani u Torino. Koji je prerastao Torino. Tako je, tri fenomenalna golmana i mislim da će naš selektor, da će Pixi biti na ogromnim mukama, slatkim mukama, koga da stavi da brani? To su dve pozicije, špici golman. Ta dva mjesta su neko prenatrpana, a ovo ostalo... Pa dobro, takva je situacija. Vidi kakve, iako je to više pitanje za njega, ali volim tebe da pitam zbog... Špice je strašno imao. Da. I što bi rekli, konstantno su u nekoj dobroj forme. Pre svega, kažem za Mitrovića koji se dokazao godinama unazad je... U kontinuitetu postiže golove. Evo sad tamo, to što radi je stvarno fenomenalno. I dobro je, mislim, dobro je za nas i za srpski fudbal, Vlahović s druge strane. Imamo mi tu još čak Luka Jović koji sticem okolnosti, ja mislim da ima mnogo veći kvalitet nego što trenutno pokazuje. I još traži možda, sebe iz Eintrachta, one forme. Da, i možda će... I on, pitanje trenutka negde, možda što bi rekli da opet se digne na veći nivo. Da, imamo sjajne i ja bih samo ovako da im poželim sreću da budu zdravi i da nastave kako su nastavili. Eto, dobro za našu reprezentaciju, sjajna stvar. Kako ti izgleda Zvezda? Trenutno i eto, da kažem, ove sezone, eto. Ove sezone, pa ono što komentarišem stalno u nekoj našoj priči i tako dalje, mislim da Zvezda ima kvalitet što se tiče fonda igrača, kvalitetnih igrača. Za ovu našu ligu mislim da je ubedljivo najkvalitetnija ekipa i jednostavno je pitanje trenutka kada će to doći na svoje, to je bar neko moje mišljenje, nije subjektivno, odmah da kažem. Jer ima dosta dovoljnih igrača, kako kažu treneri, za tu rotaciju, kad ne igraju ova dvojica, trojica, uvek ima neko ko može da igra. Mislim da ima sposobnih jedno 15-ak igrača koji u bilo kom trenutku nije problem ko će da igra. To je onako kako ja vidim. Partizan iznenađujuće dobar ove godine, niko nije očekivao, ni oni sami, oni su sami sebe iznenadili i... Svaka im čast na tome i duljaju kao treneru i to što se radi do sad, ali iskreno mislim da do kraja, što bi se reklo, dugo je prvenstvo, sad je već polovina. Da će ta duža klupa i veća kvalitet Zvezde doći da idu. To je neko moje mišljenje, ne mora da znači da sam ja u pravu. Ali ide naginje ka tome. Da, i generalno i veći deo ljudi javnosti slično misli. Isto pitanje za tebe, međutim jedna digresija mala, pre nego što mi budeš rekao za ovu sezonu Partizana i očekivanja za dalje. A da li si pogrešio što si došao u Partizan? Jer si samo 6 meseci ostao, jer tako? Tako je, 6 meseci si ostao. Da li je ti to bila neka pogrešna procena? To sam teo da te pitam od uvek, pravo ti kaže. Da. Možemo da pričamo oko toga, na tu temu. Sad sa ove tačke gledišta, ako pričamo o tome, da, mislim da jeste. Zašto? Zato što je bio pogrešan trenutak. Pa da, tad nisu... Pogrešan trenutak i sad ću da ti kažem zašto. Izuzetno me podsjeća taj trenutak tad kad sam ja bio i ovaj sad. I ovaj sad. Jako slično. S tim samo razlika je u tome što su sad bolji rezultati. A ista je
slična situacija bila, odnosi navijači, uprava kluba, kao i sad nezadovoljstvo, eto, to je sa te tačke gledišta, da, pogotovo što sam ja imao ugovor i dalje u Španiji, ja sam imao ugovor sa Kadizom i ja sam odlučio da se vratim, jer je negde vukla ta želja za mislio sam da u tom trenutku imao sam 29 godina, ako pričamo negde, to je sad izuzetno, ajde da kažemo, iskusan i stariji već igrač. Sad su igrači da, 18 godina, 19 godina, ali generalno ja i sad tvrdim i stojim iza toga da su to igrači u najboljim godinama. Znači, sigurno, negde od 28. do 32. godine, da su najbolje godine za igrača. Sigurno. I, i da, sa te tačke gledišta, da, ali naravno, drago ti što si bio Partizan. Ne, naravno, drago mi je. Ja kažem opet, ja volim to da kažem, džaba cela karijera ako nisi odigrao večiti derbi. Tako je. Gde god da si igrao, super je sve bilo. Tako je. Sve bilo i I ako ne udariš Sašu Ilića, da. Sad kad bi se negde vratio, kad bi znao, sigurno ne bi napravio istu grešku. Generalno pričamo o povratku u Srbiju. U Srbiju, da. Znači, ne pričamo o tome pričamo. To je... Sad ova Duljeva energija i to što on pokuša da okupi ekipu oko sebe, da odbije sve te probleme. A tad je bio Ješić kad ste... Tako je, vratili, tako je. I pokojni Ješa. Da, pokojni Ješa, da. Dakle, je tad bila atmosfera u timu, ili možda se poredi s ovim danas, pošto je Dulje otprilike napravio vojsku svoju s igračima i... Pa znaš kako, mislim da nije bilo. Koliko god mi mislili da je to tako, sve se to osjeća unutra. Sve to, ne može to da se reflektuje drugačije. Ne. Znači, taj odnos, ok, sad navijači podržavaju Duljaja i ekipu, ali neće da dolaze, što sigurno fali igračima na terenu. Tako bi rekao Dejan Ilić. Verovatno smo svi mislili da je taj trenutak da će došao biti ranije. Ne, da je došao taj trenutak kad je Partizan izgubio od TSC-a kući. Yes, da. Svi smo mislili to je to. Da. Međutim, oni su uspeli. Nije to to i opet kažem, Dulja je opet izvukao maksimum. Opet se povlači to da je kao Partizanu pogodovalo, mislim, ako to možda pogodio što su rano ispali iz Evrope. I da je problem, kada će srpski klubovi moći da igraju na dva fronta? Ajde, Čukarički i TSC, to su mladi klubovi i neiskusni na tako nešto, ali na nivou Zvezde, Partizana... Pa iskreno, da li je pogodovalo Partizanu? Da, mislim da jeste. Mislim da jeste, jer je velika, ogromna je potrošnja igrati na dva ili tri fronta, igrati Evropu, ozbiljne utakmice. Videli smo, evo i... A pogotovo ako nemaš neki kvalitet za tako nešto. Potrošna je još veća. Videli smo, došao je protiv Partizanovi Danci. Ma, mislim, to je... I izgledali smo kao... Smešno, da. Danci. Kao da igraš sa pionirima. Tako je. Da. Ali, i onda trebaš da igraš, pogotovo kad se desi tako neka utakmica, onda trebaš da igraš naše prvenstvo protiv, nebitno, neću da pominjem imena klubova, protiv bilo koga da nekog ne bi, i onda treba da igraš. A u glavi ti je ovo prethodno i jednostavno, mislim da je lakše igrati, imaš ekipu, pogotovo što mislim da Partizan nema takav roster. Tako je. Slažem se što je Ilke rekao. To je da je Crvena zvezda kvalitetnija igračkom smislu, u samom smislu, zašto? Stabilnija financijski, može da priušti sebi da dovede igrača. Ima mir. Tako je. Može da dovede sebi igrača, da dovede igrača od 4 ili 5 miliona, a s druge strane ti se dešava da ti igrač beži zbog duga. Da. Ne može da se poredi. Tako da sve ovo što je do sada Duljaju radio je
Dobro, da, ali to nije problem ni Duljana ni igrača, mislim, ne, to je svoju platu nego samo uprave. Ne, ne, naravno, to, naravno, ne, zato kažem, to mora ovo su... Ma dobro, to je, neki... to je boljka koja traje već dugo u Partizanu, ali se sad ne bavimo time, ako se moj mlađi kolega da, slaže, ovaj, a i vas dvojica, momci, baš smo se onako raspričali, više od sat i po proletelo je, imam do ujutru da pričamo. Ja bih zatvorio ovaj naš lepi razgovor jednim pitanjem. Ako se slažete, kolega. E, dobro, hvala. Ko vam se dakle sviđa u redovima Partizana i Zvezde trenutno? Ja bih ovako iskoristio da neko moje zapažanje kažemo. Saldanja je stvarno onako špic jedan koji rešava kad je problem, kad je teško. Međutim, meni se recimo sviđa ovaj Zahid. A Deki, za tebe pitanje ima kod Zvezde, ovaj onako više tih nekih igrača koji plene, što se kaže, pune oko. Meni se recimo sviđa ovaj Hwang. Smatram da je on najveće povećanje Crvene Zvezde iz više razloga. Ne samo to što pokriva onako kao što je na svoje vreme i Dejan Ilić većinu terena, ovaj, nego što zna da sačuva, nego što zna da sačuva loptu, što zna da da loptu, pretrči kao i Dejan Ilić po 15-16 km. Pogodio sam te, ja mislim, s ovim pitanjem. Da, da. Eto, to sam hteo da vas pitam, ko vam je onako nekako sad od aktuelne postave ovaj Miljanik, pa eto, već smo mi pretresli to prognoze neke za ovu sezonu, ali eto, možete da kažete ako imate na srcu neku prognozu za kraj ove sezone u Srbiji. Pa, ja sam malo pre rekao, ja očekujem da to bude Zvezda, da ne kažem da sam skoro siguran, voleo bih naravno, i ovaj, što se tiče kvaliteta igrača, da, on jeste, izuzetno kvalitetan igrač i on je sam taj mentalitet. Odakle on dolazi je takav gde on jednostavno svojih 200% je tu. Ja, ima kvalitet i ne samo on. Ja recimo, meni se svidio dosta ovaj Kraso koji je na početku sezone bio sjajan, posle nije igrao, da li je to negde njega poremetilo, da li sad on ima opet, da li igra, ne igra, kako se to sad reflektuje, neću to da ulazim, ali mislim da svi ti gore ofanzivni igrači, Bukari koji ima jedan, što bih rekao, kvalitet više nego plus za ovu ligu, a to je ta njegova brzina, gde u ovoj našoj ligi treba budemo realni, gde nema ni tako brzih eksplozivnih igrača, ali mi smo jednostavno tako podneblje, gde mi nemamo neke super brze igrače, sem Radonjića, našeg igrača, da kažem, gde on je tu u konstantnoj prednosti čim se pojavi dole, čim siđe na teren, tako da da sad ne izdvajam, ne znam, ove Olejinka isto ima kvalitet, čak i ovaj Šerif, ne mislim da je da je odnos kvaliteta, ono što je dosad pokazao, mislim da ima, da, ima veći kvalitet. Da. E sad, da li će ga on do kraja materializovati ili ne, to ne znam, ali činjenica onako kao grupa, kao ekipa, stvarno ima dosta kvalitetnih igrača, da kažem sad opet, ne izdajem nešto nekog posebno, evo to smo rekli, Kanga koji je tu godinama, koji ima uz sve te neke svoje vijuge, ima ovaj nešto što Zvezdi treba uvek. On uvek je tu, hoće, traži, hoće da igra, nekad i preteruje, ali opet, generalno, kad bi gledao kao ekipu, mislim da su ubedljivo najkvalitetniji i da bi to trebalo da se materializuje do kraja, na kraju sezone. A složio bi se s tobom za Zahida. Ja njega znam iz Apoela, pošto je bio u Apoelu. Nije bio sa mnom, nego sećam se onako lucidan igrač, lagan i meni se mnogo baš... Mnogo zna da igra. Yes. A s druge strane, i opet bi se složio sa tobom i za Hwanga, samo što bi ja dodao, recimo, meni je jako interesantan ovaj mali Lučić. Da, dobro. Jako mi je interesantan, njega znam još iz IMT-a, iz Čukaričkog, mnogo mi je interesantan igrač. Ima ono što Šmek kaže, što kaže za publiku. Da, fali. Licu igre, znači, ima dribling. Tako je. Uvek hoće. Vuče ga. Tako je. Vuče. I meni je to baš onako, on mi je onako baš po nekom mom... To sam zaboravio, da. Jest. Ništa, momci, hvala vam na razgovoru. Bilo je super. Hvala i vama na druženju. Sedimo
još ko zna koliko da pričamo, ali eto, svi imamo obaveze, vi morate na neki fudbal, čini mi se. Zovi sutra. Zvaću, normalno, pa to nam da ću da propustim. Želim vam sve najbolje. Hvala. Šone, da te vidim opet u nekoj ulozi sportskog direktora, ako to poželiš. Hvala na pozivu. Bilo nam je zadovoljstvo. Hvala, da. Deki, tebi naravno želim sve najbolje. Hvala. Idemo dalje. Idemo dalje, viđat ćemo se, družit ćemo se. Bilo bi lepo da u neko skorije vreme, to ne zavisi od nas dvojice, već od njega, da dođeš sa Saletom Ilićem, evociramo uspomenu i fizičke prirode. Može. Eto, sve najbolje. Hvala. Nemanja, takođe tebi na vrlo dobroj spremi pitanja i zelenoj svečici. Sve najbolje.